očigledno smo dosegli taj maksimum koji će trajati još desetak dana. U ovih dve nedelje, znači računajući ove prethodne tri dana, zaista je najrestriktivnije mere koje smo do sada planirali treba i da se sprovode. To ne znači da moraju zaista da budu i određene kao policijski čas, ali moraju da se sprovode sve mere sprečavanja bilo kakvog kontakta. Zašto je to najvažnije upravo u te dve nedelje? Zato što je tada najveća aktivnost, intenzitet aktivnosti virusa. Tada je virus najagilniji i najsposobniji da se prenese kroz ogroman broj ljudi, ogroman broj kontakata koji su rezervoari infekcije. U toj situaciji je izolacija apsolutno najvažnija, uključujući i sve one mere koje smo do sada preduzimali. Treba još jednu stvar shvatiti. Nema više igranja oko toga kako se sprovodi izolacija. Izolacija se sprovodi u bolničkim uslovima. Zato su i napravljene posebne bolnice tipa improvizovanih bolnica za tu izolaciju, da nam se ne bi desilo da nam se iz te kućne izolacije vrati nazad i da uđe ponovo široko u populaciju. To ne sme da nam se desi. To treba da shvati kao poziv, pogotovo što su tu uključeni i zdravstveni radnici koji se otkrivaju kao pozitivni, moraju da shvate kao deo svog poziva da se izoluju i da ne prošire infekciju kako na svoju porodicu, tako i na svoje pacijente. To je ekstremno važno u narednom periodu.